krenuli smo k našem butiku na jugu. I u tom trenutku pokojni Sale kaže, nemamo kažem, ako vidi kamere što su postavili nove, molim te. Tu Sale pokazuje srednji prst na kameru i mi se smijemo i krećemo. Ja kod butika i vidim Audi A6. Pogledaj sad kad je vazura majke ti, ali mi se s njime nismo vidjeli neko vreme. U tom trenutku izlazi Božo. I mi je kao, nemoj pričati tim tonom s njim. I ja kažem, dobro je, brat, i on meni u tom trenutku, pa nemoj. Kako mi je spomenuo majku iz tog trenutka i on kaže udario ga na kvarno. Na kvarno izgleda kad pričate čovjeku sljedeći izudrite ga. Ja telegram da šaljem bokseru koji je boksovao za reprezentaciju da ću ja njega da udarim, od toga nema ništa. On je dobro prošao, ja da vam kažem iskreno. Samo ne znam šta je čudno da čovjek koji je profesionalni bokser se sukobi sa mnom i da ga ja dobijem. Ne znam šta je tu toliko čudno.